Došli u novi klip na mom kanalu. To naš prijatelj Štefanek. I danas se nalazimo ovdje poslije nekog dužeg vremena. Bili smo u Mineu i nabavili par stvari kao što možete da vidite. Sad ću vam ja lijepo pokazati. Ovdje nabavio sam enchanting table, imamo armor, dijamantski pik, nabavili smo obsidian. Nismo napravili još nether portal, hoćemo da napravimo posebno mjesto za nether portal, tako da njega ćemo malo kasnije napraviti. Također, kao što vidite, tamo smo napravili farmu jer nam je ponestalo bilo hrane, ja za malo da umrem koliko hrane nisam imao. Sad evo imam leba, jer hleb je najbolja hrana koju možete imati, posle piva naravno. Evo ovdje da vam pokažem, imam 7 dijamanata. Koliko ti, Stefi, si nabavio dijamanata? 11. Ok, znači on ima 11, ja sam potrošio, da, ok, on je našao više od mene. Našao sam, inače blizu naše kuće je mineshaft i tu sam bio našao pumpkin seeds, našao sam ovu golden apple sam bio našao i mislim da je to to. I da li sam našao iron, nisam siguran. Također, evo vidite, imam ovdje iron, imao sam više nego sam napravio bio armor. Također imam malo redstone, malo lapisa. Ovdje imam neispečeni gold, to ću da ispečem kasnije. I to je uglavnom to. Ipak smo otišli bili, zajedno smo otišli u mine. Stefan je nabavljao za sebe, ja za sebe. I eto sad imat ćemo resurse za neko duže vrijeme, tako. Danas, ja što sam teo da uradim, jeste da krenem da pravim svoju kuću. A ti, Stefi, šta ćeš ti da radiš? Ja namjeravam da još malo uzmemo neke onda da možda i ja napravim. Aha, znači ti ćeš da ideš još malo u mine da nabaviš sebi stvari. Vjerovatno nisi dovoljno nabavio pa ideš ponovo. Ja ću krenuti da pravim svoju kuću. I to je to. Treba mi, da, zasadili smo bili ovdje, mislim to je Stefan zasadio. Zasadio je ovdje šumu sa oakom. Ja sam iskreno htio da bude spruce, zato što nekako mi to lepše drvo, ali i ovo će poslužiti, tako da ja ću sad od ovo da posjećam koliko mi treba, pa se vidimo kad to uradim. Ok, eksplodirao je. Dobro jutro ljudi, ja nisam još sakupio dovoljno, sakupio sam 49, ali hoću malo sprusa, a sad moram da popunim ovu rupčagu što je napravio ovaj creeper glupi. Ok ljudi, nabavio sam dovoljno stvari za moju kuću. Evo, sakupio sam malo sprusa, malo oak. Mislim da će mi trebati više sprusa nego oaka, ali nema veze, sad ćemo ovako, pa kasnije ako budem više preferirao spruce, ja ću promijeniti sve u spruce. Sada, ja sam razmišljao da ovdje bude kao neki okrugli okvir i onda pored njega još neki manji ovako okvirčići, da kažem okvirčići, koji će stajati ovako i to će biti neki, da kažem, prozori, a ovdje će biti veliki ulaz. Sada, kako sam to zamišljao, meni će trebati, znači, ajde, napravit ću stek ovoga. Ostavit ću malo da ovdje ostane i napravit ću... Da napravim sav spruce. Ajde ostavit ću 4, eto tako. I treba mi sada... Mislim da mi treba... Ajde uzet ćemo 6 ovoga. Uzet ćemo 6 ovakvih. Uzet ćemo... Mislim da će mi trebati malo više. Treba će mi 8 ovoga i treba će mi... Zašto nemam ništa za spruce? Evo ovako. Evo ga. 8 ovih. Ajde zapravo uzet ću još malo. Mislim da će mi trebati još malo. Dobro. To nam je... Gledaj sam ne. To nam je dovoljno. I ovako. Ok. Ja mislim da bi trebalo okvir da bude... Ok, okvir želim da bude spruce, malo nekako pozadina,
Da uzem dijamantski brđe. Malo laguje server. Ovako. Sad Da, ovo baš stavimo laguje. da bude ovako. Ok, to tako. Možda... kako bi ovo ovako, ovako. Pa ću to nešto da liči. Sad ćemo da vidimo. Ovako. Dobro, stavimo. 3 ovako možda. Da. Vidim, nešto će biti od ovoga. Skopnem. Stavimo ovo ovako, ovo ovako. Ovo će izgledati nice. Ovdje popnem opet. Ovdje ovako. Srušim ovo. Da ne pravi nered. Ovako. Wow. Bravo za mene. Ovako. Tako je. I možda slabove neke ovako. Wow, kako sam postavio slab. Svaka mi čast. Tu. Tebe tu. Nice. I čekaj, ajde ostavi mi ovaj jedan. Možda ga stavimo na sredinu. Možemo, čekaj. Tako. Dalje ovo dobro. Mislim da bi trebalo ovdje još 2 slaba, tako nešto. Ok, napravio sam, znači, trebalo bi ovo ovdje i ovo ovdje. Nice! Ovo izgleda super. I stavimo jedan ovdje, ovako, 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 treba mi još. Vidite, vidi kako dobro. Ok, ponestalo mi je sprusa, ali trebalo bi ovo da bude tačno. Ovo tu. Bam! Možda ću morati... Možda ću morati ovaj tu deo da skratim, vidite, za koliko blokova ovdje, 1, 2, za 3 bloka, sve ovo moram. Dobro, možda ni gornji deo neću. Ovo tu isto za 3 bloka sklonim i trebalo bi onda da imam prostora za 2 prozora ovdje. Ljudovi moja kuća. Evo kako. Stavit ću lantern, jedan tu, jedan ovdje. To! Sad ljudi, ja ću sada da zaustavim samo da ovo tu odstranim, ove tu, ne znam ja šta je ovo, od planine ovo, pa se vidimo kad to uradim. Akso, našao sam spider spawn, možemo njega da pretvorimo XP farm. Spider spawner? Da. Spider spawner je moj omiljeni spawner. Ok. Tada, završio sam ovo. Ostavio sam ovdje kao, da izgleda kao neke, ne znam nija, bode koje padaju, ne znam, iz ovih stena. I napravio sam 4 bloka, nisam siguran da će mi ovo biti baš dovoljno, ali vidjet ćemo. Sada hoću ovako. Očistit ću ja ovo, vjerovatno između epizoda, očistit ću sve ovo. Ovako, mislio sam tako nešto da izgleda. Ovako nešto, ovako. Kako sad ovo da postavim? To. Vidite. Ovako i... dalje ovo dobro. I ovako nešto. Vidiš, ovo izgleda zapravo lijepo. I možda ovo postavimo ovdje, a ovo tu sklonim. Nice. I onda postavimo ovo tu. Da li bi možda bilo dobro i ovo da tu stavim? Ne znam, ovako nešto. Ljudi bre! Ovo sve bolje i bolje izgleda. Bam! Šta si našao? Zombie spawn su. Brate! Znači, našli smo skeleton spawner. Našao si skeleton spawner, našao si spider spawner, našao si zombie spawner. Pa ja prodavat ću alpakama spawnere, pa neka jedu zombije, ne znam ja. Nice. Ovo izgleda savršeno. Ok. Sad ću i ovo tu da pokrenem. Neću umreti jednog zombija, valjda. Umrećeš, šta? Za malo da umrem od jednog zombija. Nemoj mi umreti sad da treba da završimo ovaj klip zajedno. Da li ovako to? Tako ću. Ovako. Ok ljudi,
To bi bilo to za ovaj klip. Ja se nadam da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal jer uskoro stižemo do 100 subscribera. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!